Evo, nalazimo se u Republici Bugarskoj u sunčevom i sunčanom i sunčevom bregu kod Necebra. Naša delegacija Srpskog udruženja Sveti Sava, od nas 37, krenula na festival ovde i lepo smo se smestili, fino smo putovali. Nalazimo se u jednom predivnom objektu koji se zove Kokiče, to jest u našem prevodu Visibaba hotel. Predivan je, uslovi su lični, imamo bazen naš, imamo klimatizirane sobe, hrana je dobra, grad je lep, puno je turista, more je slano. Imamo prvi nastup u Necebru, tako je, na ovaj rimski amfiteatar, jedan stari grad, gde ćemo učestvovati mi sa još dva ansambla iz Beograda i Šimanovaca, sa programom od po 40 minuta, spremni smo za program, svi su zdravi, svi su veseli, svi su spremni, jedva čekamo nastup i tako dalje. Sutra imamo slobodan dan, što se tiče nastupa, znači radimo, naravno, kupanje, sunčanje i neke edukacije, tako se mi to nešto igramo, zafrkavamo se, da je čisto da vreme kvalitetnije utrošimo. Pa preko su se ponovno imamo nastup ovde u krugu naših hotela, gde imamo svoju binu, ovde na bazenu. Tako će biti, bit će fino. Lepo je osmišljeno, sve organizacija je odlična, ljudi su stvarno dočekali nas spremno, čisto je sve predivno, mislim, jednostavno uživamo. Eto.